skup pod parolom Odbranimo reke je, lepa je parola, dakle svi smo mi za odbranu reke, evo i ja sam prvi za odbranu reke. Druga stvar je da li je to Odbranimo reke potpuno zabrana izgradnja malih hidrocentrala ili su moguće hidrocentrale pod određenim uslovima, to je već sasvim druga stvar. Ja još nisam dobio, mada sam čuo te njihove zahteve, koliko sam čuo nisu ništa preterano zahtevi nerealni, ali se pre svega odnose na republičke institucije. Dakle, ako je neko zadužen da stavi ad acta počete radnje i dozvole, to je sigurno republika. Mi ćemo pogledati zahteve koji su prema nama. Skup je protekao dosta mirno i u atmosferi bez incidenata, tako da me iznenadila informacija da je zaista radnja jednog od čoveka koji pokušava da radi nešto na Staroj planini napadnuta, to je za svaku osudu. To je verovatno inspirisano pozivom nekih ljudi na agresiju. Agresiju u svakom slučaju treba izostaviti iz ove priče. Ako su ljubitelji Stare planine i ako smo svi mi ljubitelji prirode, onda u skladu sa tim treba da se ponašamo, dakle da poštujemo i prirodu, ali pre svega ljude.